mega vest, senzacionalno, ispo Zoran i tampon. Molite, prokomentariši mi to. Šta ja tebi to da prokomentarišim? Ja stvarno stigla, onako gledam na telefonu kao ekskluzivno, ono istinu, gledam, da li moguće da je ovo izašlo? Ne, pri tome ja to uopšte nisam ni provalila, neko mi je napisao da što nisi podigla tampon, ljudi, ja to nisam videla, jer ja kako sam se okrenula, on je negdje flipnuo tamo, izleteo iz torbe, nebitno, ja sam tu nosila sa slikom i njega nisam iskontala. Mi tek posle, kad smo krenuli ka reviji, meni Kristina moja kaže, pa ispod je tampon, jer koga briga. 5 minuta, ali njima je trebalo bukvalno od momenta, znači to je sad bilo na ulasku u Metropol, Revija je bila napolju u bašti, znači trebalo nam je tipa 10 minuta da dođemo do tamo, mi kako smo sele, meni ona otvara, stiže i notifikacija, tipa ne znam koje su novine bile i kao, još mi je moguće da je njima ovo vest, znači od svega ovdje ima 150 poznatih ljudi, ono, sigurna sam da je neko rekao nešto skandaloznije od toga što je meni ispod tamo. Ma jo, kažem šta je meni najzanimljivo od svih tih naslova, smećaš se sada. To što se Aspen pokakio u radnji. Čovjek se uopšte nije pokakio u radnji. Znači, prva stvar. Prva stvar. To mi je najbolje od svega. Ne, to mi je najbolja vest. Iskreno. Vidi, ja se sjećam dok je Lola moja još bila živa, skandalozna vest je bila što sam ja snimala ovako video, pelena je bila iza mene i Lola je kakila u sred mog videa na pelenu iza mene. To je bio skandal. Skandal! Ja kažem, pa skaki na pelenu, šta je problem? Mislim, kao što to nije sečeno, ja iskreno to nisam ni videla. To ti je bilo potpuno normalno, ko meni moja čivava, mislim, ono, ko hladno je napolje, naravno će dobaviti to na pelenu. Ljubimca zna kako to, mislim, izgleda, kako bih vam rekla, ljudi, ono, mislim, evo, pre neki dan smo baš bili u galeriji i on namešta se da kaki unutra, ja reko, trči, mi smo trčali kroz pola tržnog centra i on nezvereno trči da bi kakio napolju, rekao, ajde, vozi, da li si normalan? Da li smešno mi je stvarno koje su sve vesti, ono, uvek se, opet se vraćam na to, ozbiljno si se zamerila medijima. Vidi, mislim da sad u ovom momentu ne znam ni kako bi to mogla popraviti. Jer to je tako... E, imam ideju, da napriš neku ogromnu žurku i da ih sve pozoveš. I da piše ono kao, izvinite. Ali vidi, da sam ja njima nešto kao uradila, znaš kao, pa kao, ali ne vidi. Valjda svako nosi neko svoje vreme i to ti je to.